A ja sam gledao kod si ti gađal po njemu. Bar me tak zgledalo. Pa, jesam, ali jesam. Nula. Nula, pa vidjel sam. Vidjel sam. Mater. Tek zirao trajer treći put. Da, da. Ajmo tu. Jel ne znam kaj je to. Jel ne znam. Ne! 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 Ma daj, pa viš da ne vrem pogoditi, evo te, leda. Znači neki nabrijani u pičku baterinu. Baš su nabrijani. Da. Sad kad se vratim, ako bi mi žena žedna, onda bomo išli ne na ranked. Nek se malo smire, ono. Da, gledaj, tu je nekakva torta, ja imam to torta, kaj god to znam znači. Može. Moram vidjeti kaj je to, možda je nekve. A, tu su ovi. Botovi nekakvi. A ja ću uzeti njih, pa komu jebe mater. Da. Da. Aha, evo mi balona. Jes, jes. Imaš tu ovo. Dobro. To je okej. Uška satan da lebi, satan da lebi. Dobro, bom sad ja došao. Ne, pa sad sad, ne, pa sad sad. Kako se ovo aktivira uopće? Ne znam kaj, ne znam kaj. Balon. Pa na njega stisniš. Pa na njega stisniš. Kickboks, aha! Aha! Da, ne znam, da, ne znam, to bi... Ok. To bi, ja sam miša, to je miša. Da. A ti ne znam. Ok, to je to. Ja sam bil tu. A tu si bil, dobro. Dobro. Lute, evo idem prema tebi. Neke dole, ovdje dole. O, čekaj. Opal sam bil, pa da ste za healom do kraja. Što mene, što mene. Čudi, a? Kaj
Imam brte prezadnite, da. To, unutra ćeš naći koje znači. Našao sam coins. I ovo tu. Ne? Ono kao... Ne vjerujem jer nema... Oni su ga bacili odmah. Ne dojdi do mene, jesam. A niš opal sad, glupan. Tu. To mi ne treba. A bi li došao do me? Dole. Krivo. Sam gore. Jep. Ja vam poginul sad. Pa dok ti mene najdeš. Sjebo me balon. Mater. Čekaj. No pa si. Pištač? Opci. Ne, nisam. Ne, pokazal sam ti sam pištolj. Lega. Kaj? Pa to je onda dobila ovaj pištolj. Da li trebaš što god metaka nečega? Moja štikla. Sočim. Što si ti dobio? Pištolj. A daj ne seri on. Koja vjerojatnost? Po meni, vjer. Vrlo mala. Vrlo velika. Gleda su svugdje. Pištolj. Daj ne seri, tu ti piš ovaj ako hoćeš. To i ovo. Ima i tu balon. Fuck. Znači morat ću ić. A budem rekel do me niko da igra. Svaki, pa nek doma niko odigra do kraja, šta? Kuš, cijelo vrijeme smo u zoni, on. E, otvorilo se ovo tamo. Ajde. Pa, koga... Ovo onda, ne?
Daj mi seri. A nije, ja sam mislil da je... Pa je se, e sad ću me, sad ću. Kaj je ovo, build? Ne, znam. Nije, nije. Ploče ove, da, ali to je za build. Kaj je ovo? Pa to sve imam. Ajde ovak, ovo ću napravit da je ovo. Ovo ću napravit da je ovo i... Samo malo da neke vidim. E, sad je ovo jebena, ako još sad ćemo. Ali jebena. E, fakat mogu bi si termalno napraviti. Ajde, napravit ću si termalno. Hoćeš ovu sačmu imati puno metaka. To, a ovu napraviti termalno. Isto je silent obavezno. Ovo. To je to. K'o je? Kako je moguće jebote da nikog ne vidim? Ne, niti pucanje, ništa. Da, nekolicina njih, da. Likakva ono Lost Soul ili tak nešto je. Da si. Aha, prsteni su na otoku. U, kako sam glup. Pa ne, piše mi ono, moram i na Airborne puno putovat. 700 metara. Tam je neko, ovaj, tamo... Ja putujem. Je neko, ovaj... Se rokaju. Ne, nego su ovaj... Dar. A, prezent. Da, vidim. Ja ne znam koliko je na meni. Ja sad letam. Jesam. Ubit će me žena. Kad nas neće nikoli znači. New back bling. To si vjerovatno ti već dobio. Sedam.
Bilo tu unutra, možemo opet ući, možemo ući. Tu? Možda neko čeka. Pa tu smo bili, a ne, nismo tu bili. Ajde da vidimo. Idem. Opet smo u zoni. Gdje? 16. Dominik! Dominik! Dođi dole! Dođi dole! A uzet ću ga, ajde. Daj završi game. Kaj? Zakaj. A imaš, imam ovaj non stop ti se puni balon. Evo ti ovo. Sleđa tamo. Evo. Još jedan ti je palic. Nije. Leđa, ne znam da vidim sad nogice. Heal me. Ozbiljno. Da, se ono, uopće mi nije htio. Ajde kao, neki prezent. Medaljon sam dobio. Da, to je ovaj balon. Ha, balon. Da, od sad je ovo. Tu imaš... Sad mi je uspio. Metki tu. Znači, termikom ne vidim ih uopće, znači da su iza ove zgrade, najvjerojatnije tamo. A valjda budu došle, valjda će ih zona prema. Da. A gled, tamo medaljone. Da ih vidiš? Da. A kako letio s... Iza. Neko je na ovom. Neko je sad ovo otključio. Ovoj. Ne vidim ih, da. Da, jer je bilo da su se bacili. Ali su skočili sa njega sam da odu u zonu. Moguće, ali opet... Nigdje ih ne vidim. A ovi tam su... Da su se bolje, možda rađe idemo u zonu. Da idemo, da najbolje možda prema zonu. Sad da se... A tu uzmi ove...
uđe ovu vodu da dobiš ovu lavicu. Pazi. Jer se, jer mi imamo ovaj kao balon, je li to kao, se vidi kao normalan medaljon? Ne, mislim da ne. Sam pitao. Ti malo me baloni pa nekad ti otkriju da gdje se sakrivaš. Da, samo kad se spavaju, ne znam da li da ih... Gle ga kak leti! Koga, balon? Tam je, pazi, pazi, pazi. Gađa me. Dobro. Ma nema šanse da me iza kamena pogodi. Pa ne, vjerojatno, bježi, samo bježi. Okej. Okay. Hello. Samo bježi, da. Pet. Ostani još druga ekipa. Da, ovaj, ja ću se ubiti. Ho, leti. U vodu. Tak da ne mogu. Doći će na tebe i onak, možda ja bi išao i ovo... Dolaz mi neko iza leđa. Jo, kaj ima? Aha, Stark Industries. Ja to mi je rekao neko što ovo napravim da, da zgasim. Tako da. Ajde, bok. Bok, da. O, platim mi dva. Čaj. Laku noć. Laku noć.